Mala i jesi da te provozim kroz getro. Bravo! Hej Mala, hoćeš da te provozim kroz getro? Hoću. Mala, hoću da te provozim kroz getro. Dobro, a vi ste? Pa mi smo svako malo u getro kupujemo tu. Onda već znate cijene, jel da? Neke sve, da. 3, 4, sad! Brzo idemo, brzo! Krenula je utrka s kolicima! 3 žene se bore da sa što više stvari napune kolica. Kristina, Željka i Ivana. Brzo, imate samo 3 minute. Ovdje se sad stvorila mala gužva. Brzo, brzo, brzo! Da vidimo s čime puni Kristina kolica. Ona ima pomoć svog sina koji jedva gura kolica. Brzo, brzo, brzo. Dosta, idem dalje. Koji jedva gura kolica. Ajmo sad da vidimo, traže. Gotovo! Ko je trpao te autiće u kolica? Ja. Na kraju. A ja sam samo trpao legiće. Znači želiš si legiće? Da. 2970! Bravo! Mindenkinek ajánlom, hogy hallgassa a Total FM-et, mert szerintem ez a legjobb rádió egész Zágrában. Köszönöm, és mindenkinek szép napot kívánok!